10:35, vi ste na talasima Radija Glas. Da li se ponekad zapitate koliko znate o istoriji svog naroda, o istoriji svog grada? Kada ste poslednji put posetili Ćelekulu ili spomenik na Čegru? I koliko vama znači to nasleđe? Da li znate da postoje ljudi koji se bore za očuvanje našeg postojanja, vere i tradicije? Jedan od njih je danas moj gost u studiju, predsednik udruženja Srpski svetionik Milan Čučković. Milane, dobar dan, pomaže Bog i dobro nam došli. Bog vam pomogao i bolje vas našao. Milane, za početak recite našim slušalcima nešto više o vašem udruženju. Srpski svetionik je nestranačko, neprofitabilno i nevladino udruženje koje je osnovano 3. oktobra 2015. godine. Osnovani smo sa tri osnovna cilja. Očuvanje nacionalnog identiteta, odnosno širenja nacionalne svesti, očuvanje tradicije i kulture našeg naroda i jačanje društvene odgovornosti. U tom smislu mi posećujemo parastase koje su vezane za stradanje našeg naroda u 20. i 21. veku. Posećujemo ili organizujemo čak marševe koje su vezane za istoriju našeg naroda. Posećujemo etno koncerte, da kažem promocije knjiga koje imaju veze, da kažem, sa tom nekom nacionalnom istorijskom tematikom. Tako da otprilike nama je cilj da se te neke stvari ne zaborave, jer ko istoriju zaboravlja, onda se istorija i ponavlja. Milane, recite, osim marševa, šta vi još, uključeni ste još neke aktivnosti pored marševa? Koje su to aktivnosti? Pa recimo može biti to, da kažem, promocija knjige. Evo sad, da kažem premijerno i da najavim, u Beogradu treba 8. juna da bude organizovana promocija knjige Zov karaule autora Nenada Milkića, koji zapravo tu piše o košarama i o tome što se dešavalo tamo na jugoslavensko-albanskoj granici 98-99. godine. Ono zbog čega smo mi danas najviše ovde je Čegarski marš koji će se održati sada 28. maja. Jeste, to je nedelja. Mi smo već pokretali i posećivali brojne marševe, znači nama su ti marševi počeli pre nego što smo osnovali udruženje Srpski svetionik. Išli smo u Šabac na Cerski marš, odnosno to je šetnja od Šabca do Tekeriša, tamo postoji spomenik, znači Cerskim junacima. Kasnije smo mi pokrenuli Kolubarski marš, a prošle godine smo pokrenuli Beogradski marš vezan za oslobođenje Beograda u Prvom svjetskom ratu. Čak što više, bili smo na Kajmakčalanu prošle godine u septembru sa još nekim udruženjima kada je obeleženo 100 godina velike bitke. Prošle godine smo isto na Božić pod, da kažem, jako teškim uslovima. Pošli smo u Mojkovac jer je tamo bilo obeležavano 100 godina čuvene Mojkovačke bitke. Tako da to su neke stvari koje nas zanimaju što se tiče marševa, ali bili smo recimo u Jasenovcu, najvećem srpskom gradu pod zemljom. Bili smo recimo u Prebilovcima, to je selo u Donjoj Hercegovini koje spada u jedno od najstradalnijih, znači, sela srpskih ikada. Bili smo na Jadovnu i tako. E sad smo rešili da dođemo u Niš, da napravimo i pokrenemo, da kažem, marš u cilju ne samo pešačenja, već prosto te istorije da ljudi ne samo iz Niša, već i iz drugih gradova i Pirota i Kuršumlije i Prokuplja, doćemo mi iz Beograda, ti drugari iz Šapca isto treba da dođu iz Opova, to je u Banatu, tamo da dođemo, znači kod Ćelekule, to će biti u nedelju, znači 28. maja u 12 sati počinje to okupljanje, već u 12:30 će početi taj, da kažem, istorijski čas. Ulaz tog dana se neće plaćati, a mi ćemo imati priliku da uđemo unutra u Ćelekulu i da čujemo, znači, zašto je ta Ćelekula bitna i šta ona uopšte znači
srpskom narodu danas i šta je da kažem značilo nekada. Odatle ćemo pešaka ići kroz taj bulevar Medijana i Konstantinov bulevar i izbit ćemo gore opet tim ulicama na Čegarski spomenik. Tamo će nas dočekati u popodnevnim časovima kustos Čika Svele koji je živa legenda Niša. Nema prosto čovjeka, ja verujem, u Nišu, a da ne zna ko je on. Znači, kao što je prosto na Zetinliku Čika Đorđe Mihajlović, tako i u Nišu isto Čika Svele. Tako da će nam i on tamo isto održati istorijski čas da priča o Čegarskoj bici ili kako on sam to naziva, o Čegarskom bolu. I onda ćemo imati tu, da kažem, i fotografisanje i slikanje. I on isto obećava da kažem da će biti to, da kažem, neko posluženje skromno u skladu sa njegovim mogućnostima i tome svemu. Mislim, nije aspekt uopšte na tom posluženju, već prosto na toj priči. To posluženje priprema on? Da. Mislim, on i njegova porodica, ali kažem, znači ono što mene lično i uopšte nas iz Srpskog svetionika zanima, to je ta istorijski čas, ta priča prosto o Vojvodi Stevanu Sinđeliću i njegovim, što kaže, hajducima, harambašama, odnosno u to vreme već ustanicima. Da li u Čegarskom maršu učestvuje još neka organizacija ili je to isključivo Srpski svetionik? Ne, učestvuje samo Srpski svetionik, iako smo mi preko naše drugarice obavestili organizaciju Srpska čast iz Niša, oni su čak što više i rekli da će doći neko od njihove organizacije, ali ja ovom prilikom pozivam i druge, da kažem, ljude iz Niša, Nišlije, znači da dođu i iz drugih mesta, znači i Prokuplje tu blizu, Aleksinac, Kuršumlija. Mi smo bili isto u Kuršumliji pre par meseci, tamo je u selu Igrište, inače podignuto spomenik Gvozdenom puku, to je najslavnija jedinica srpske vojske ikada. Tako da, kažem, eto, pozivam da nam se priključe. Niš i okolina. Jeste, Niš i okolina, jer koliko ja znam, postoji zvanična proslava 31. maja, međutim, to je radni dan. Znači, ovo što mi posećujemo i organizujemo marševe, to uvijek mora biti nedeljom, jer nedelja je, da kažem, taj neki slobodan dan, da ljudi ne moraju, što kaže, da odsustuju sa posla ili tako nešto. Da li je izbio nekad neki incident na vašim marševima? Nije i na to smo, pravo da vam kažem, ponosni, odnosno na našim dešavanjima i manifestacijama i marševima prosto važe tri zlatna pravila. To je da nije dozvoljeno nošenje bilo kakvih stranačkih političkih obeležja, bilo kakvih navijačkih obeležja i nije dozvoljena konzumacija alkohola. Jednostavno, za takve stvari postoje neke drugi, da kažem, i dani i prilike i mogu to ljudi da rade. A kažem, ovamo kad ljudi dolaze na dešavanja ovakvog tipa, jednostavno mora da se ovako nešto poštuje. Iza vas ne stoji nikakva politička organizacija. Kako to i ko vas finansira? Obično kad su ovakva udruženja, političke organizacije pohrle. To baš kad smo bili jedan put na Rajcu, bili su tu i neki ljudi iz Novog Sada, pa kad su mi razvijeli naše zastave i transparente, on je baš to nas je pitao kao ko stoji iza vas, ko vas finansira. Mi to uvek sa ponosom ističemo da nas niko ne finansira, mislim, nikakva politička niti bilo kakva druga organizacija, već jednostavno sami se finansiramo, jer to jeste, da kažem, neki, kako da kažem, mogućnost da budete samostalni. Onaj ko vam daje pare, on na taj način i upravlja sa vama. Znači, mi jednostavno nismo politička organizacija, niti idemo na bilo kakve političke skupove, niti išto što ima u tom smislu veze sa politikom. Normalno da mi sarađujemo sa državnim institucijama, tipa sad, s obzirom na ovaj Čegarski marš, znači moramo otići
Kod načelnika policije, ja sam bio pre par dana kod načelnika Mitića. Da prijavite. Pa, znači, moram to da prijavim, čim je skupo više od 20 ljudi, vi to morate prijaviti bilo gde da organizujete, da li je to na Rajcu ili je to vamo u Nišu ili u sred Beograda, to mora da se prijavi, nema mi problem sa time. Nama je policija u tom smislu podrška za to kretanje kroz grad, znači da mi prvo stvar ne ometamo saobraćaj ili tako nešto. Milane, za kraj, šta imate da poručite našim slušalcima? Imam da im poručim da dođu 28. maja, znači u nedelju, u 12 sati kod Ćele Kule, i da na taj način slobodno da ponesu neke srpske nacionalna obeležja ili bilo šta što ima veze sa prvim srpskim ustankom. Ili kažem, donećem i mi, da kažem, naše obeleže, naš transparent, čegarska brigada, našu onu manju zastavicu, Vostanj Srbije davno se zaspala, jer na kraju krajeva to su stihovi koje je napisao Dositej Obradović baš za te Karađorđeve ustanike, a inače i ta pesma Vostanj Srbije je himna našeg udruženja. Milane, hvala vam puno što ste bili moj današnji gost. Evo, mi pozivamo naše slušalce koji žele da učestvuju u Čegarskom maršu da to i urade. 10 sati, 48 minuta, vi ste na talasima Radija Glas.